Zdravo ljudi i dobrodošli u novi video. Kao što vidite, danas se nalazimo na malo drugačijem mestu, tačnije u istoj smo sobi gde inače snimam, samo sam malo promenila ugao. Zato što danas radimo malo drugačiju temu koju verovatno već vidite po naslovu šta je, koja nema nekog dodira sad sa šminkom. Tako da mi je palo na pamet da i ne moramo biti odmah uz šminkerski sto. Tako da sam se ja iz tog razloga prebacila ovde. Danas radimo predloge knjiga i odmah da vam kažem, znači to je nevezano za koronu ili ne, da li ćete biti u kući ili ne. To je već na vama šta ćete dalje raditi, ali prosto mi se negde javila ideja da malo ubacim i ovo, zato što pored šminkanja jako volim da čitam knjige i to je takođe jedna od mojih strasti, nešto u čemu uživam i onda sam bila u fazonu zašto da ne uzmem onako nekih par knjiga i da podelim sa vama. Naravno, za neke knjige ću vam reći nešto više, nešto manje, naravno da vam neću pričati do detalja u smislu kakav je kraj, kakav nije kraj, nego onako nešto generalno da vas prosto možda zainteresuje i da vam možda pomogne da li ćete vi to kupiti ili ne, odnosno da li vam je uopšte zanimljivo. Možemo da počnemo sa videom. Ajde, krenut ću sa ovim ratnim. Mislim, nije baš možda nešto od čega treba početi, ali ja to prosto šta da vam kažem. Ovdje imam dve knjige od iste autorke. U pitanju je Svetlana Aleksijević. To je zapravo jedna beloruskinja koja čini mi se i novinarka. Ona se dotakla tih tema tokom Drugog svetskog rata i zaista ima tu neke knjige iz uglova koji možda ne mogu tako lako da se nađu nekim drugim knjigama. U smislu ima znači rat iz ugla dece, rat iz ugla žena, rat iz ugla naravno muškaraca ili generalno ljudi koji su prosto preživjeli taj rat. Dakle, to su knjige po istinitom događaju. Ona je išla po svetu i intervjuisala te ljude i samim tim pisala ne ta neka njihova sećanja, iskustva, osjećaje tokom toga što se događalo. I to je zaista onako jako emotivno, teško. Tako da, eto, ako niste ljubitelj takvih tema, onda ovo prosto nije za vas, ali ako vas ipak zanima malo to šta se tu dešavalo, kako su ljudi tada osjećali i da možda čujete nešto o tome, onda ovo i tekako jeste topla preporuka. Ja sam imala momente gde prosto pročitam jednu, dve glave, pa kao sačekam i samo shvatim kako sam već jedno 15-20 minuta odsutna jer sam onako razmišljala o tom nečemu. Ozbiljna jedna stvar i evo da kažem koji je naslov u pitanju. Ja sam vam izdvojila Rat nema žensko lice, dakle ovako izgleda ta knjiga i to vam je ova koju sam vam pomenula da je iz ženskog ugla, dakle žene koje su preživjele rat, koje su učestvovali u njemu, na onaj ili ovaj način, da li su bile kuvarice, da su spremale hranu vojnicima, da li su same išle da se bore i da brane svoju teritoriju i slično. Kako su iskustvo imale sa svojim decom, neke su onako bile prinuđene na neke baš poprilično teške stvari koje bukvalno vratno nikad ne bi uradila da ih nisu takve okolnosti naterale. U svakom slučaju, ja ću vam samo to reći. I zaista topla preporuka za tu knjigu, opet kažem, ako volite ovako neke teme. Pored ove knjige, takođe preporučiti Černobiljsku molitvu, dakle koja nije vezana za Drugi svetski rat, nego za neku svoju totalnu temu. Ovako izgleda knjiga. Verovatno ste na ovaj ili onaj način čuli nešto o Černobilju, kako se to dogodilo, šta se to dogodilo, koji su uzroci, odnosno posljedice bile da cijelo jedno mesto, da kažem, bude evakuisano, srušeno i da tako nekada, da kažemo, pod navodnicima mala stvar napravi onako veliki problem. Jako dobra knjiga i generalno knjige mi nećemo shvatiti na isti način da se razumemo, ali ako mene lično pitate, ja sam se toliko stopila sa ovom knjigom u smislu previše sam ja osjetila, znate, jer reći ću nešto što vam svakako neće pokvariti događaj, tako da ne ode vam ništa strašno. Uglavnom, ti ljudi koji su zaista živjeli tu i koji su se nakon nekog određenog perioda vratili, opisuju nekako do detalja neke stvari na koje mi zapravo ne obraćamo pažnju dok se ne desi neka katastrofa, što je tužno. Šteta je što se zapravo situacija i dalje nije promenila, jer konkretno kada to kažem, mislim na to kada su se vratili tamo i gledali travu, znači ona je naravno pre svega toga bila, ne znam, zelena, divna, znate, ono, ptičice cvrkuću, pčele su tu negde rade šta treba, muve, zuje i slično. Dakle, to je onako jedna svakodnevnica, nešto što je vama normalno i podrazumevano jer ste tako i navikli da to bude. Ali kada se desi neke katastrofe gde počevši od tih malih insekata i tih životinjica koje se prosto, da kažem, ili preobraze ili nestanu, svašta se tu nešto dešavalo i kad onda počete da shvatate kako to zapravo ne može i nigde nije napisano da će zauvijek biti tako i onda se zapitate, pa čekaj, znaš kao, razumete šta hoću da kažem, tako da sam ja nekako, mislim, inače sam detaljista pa sam se samim tim baš onako za svaki opis hvatala. Neko neće možda uspjeti skroz da se poveže, ali definitivno oni koji mogu, što više mogu, to će im knjiga biti onako
pa da kažem, zanimljivije i bolje, iako je naravno tužna priča u pitanju, lepo je znati, lepo je prosto biti upućen u te neke stvari, pogotovo što je također rađena po istinitom događaju. Svetlana Aleksijević je išla intervjuisala one ljude koji su taj Černobilj i preživeli. Samim tim, zaista onako jedno korisno štivo, rekla bih, opet kažem, koga ovo zanima i ko ima želudac da ove stvari čita i prosto sazna nešto više o tome. I pomenut ću još jednu stvar koja nije vezana za nju, ali je također vezana za Drugi svjetski rat i onako ona je malo, za razliku od ove dve, dosta je blaža, ali jako drži pažnju. Opet kažem, ako vas ovo zanima, u pitanju je bibliotekarka iz Auschwitza. Znači, ovdje imamo logor Auschwitz koji verujem da vam je svima poznat. Ovako izgleda knjiga. Evo, ja ću vam pročitati jednu rečenicu od pozadi koja kaže: život, svaki život veoma je kratak, ali ako si uspio da budeš srećen, makar samo na trenutak, vredilo je živjeti ga. Ovo vam čitam, mislim, ovo je vjerojatno jedan od klišeja koji ste više puta čuli, ali poenta je da zaista kada se desite u tako nekim lošim situacijama, mislim, ovo su ekstremno loše, rat je u pitanju preživljavanje, maltretiranje, gubljenje voljenih i slično, onda zaista se to tako, ne da nije kliše, nego je to tako jedna činjenica i baš onako dobija na težini ta rečenica, i to je nešto svakako treba da se zapitamo i podsjetimo s vremena na vrijeme. Zato što, opet kažem, navikli smo da je to nešto ok i da je tako ako treba i mislimo da će tako uvek biti, a ne mora da znači da će biti. I u principu nam život s vremena na vrijeme i pokaže da neće, da li na privatnom nivou, da li na globalnom, kao što su na primjer bile poplave, sećate se, u par navrata. I mislim, dobro, ja sad eto to pominjem, nema veze s ratom, ali razumete što hoću da kažem. Uglavnom, da se vratim na temu, malo sam odlutala, izvinite, ali ove teme onako mene dosta zanimaju i onda ja o tome tako mogu mnogo duže da pričam. Pa izvini tako, između ostalog, i odluta malo dalje. Što se tiče ove knjige, topla preporuka, ovdje je onako malo taj Drugi svjetski rat, odnosno ova situacija kada ste u logoru, u Auschwitzu konkretno, prikazana na onako jedan baš zanimljiv način, u kom smislu mislim, tamo ne može biti zanimljivo, ali ja to opet podsjeća negdje na snagu ljudi, smelost i tu želju za životom, da u takvim situacijama gledaju da se snađu i da nekako to gledaju sa bolje strane, da se nadaju, da budu pozitivni, iako su zapravo deli ih sekund i po od smrti do, ono, od kraja života, tako da jasno vam je, pošto se zove bibliotekarka iz Auschwitza, znači pitanje da devojčica koja šteka knjige i da se to sve krije i onda dešava se šta se dešava, tako da i za ovu knjigu ide jedan onako baš veliki like. Zatim, sljedeća knjiga, Giacomo Casanova. Verovatno ste čuli za njega, ako ne za njega, onda bar za taj, pa neka to zapravo bude i pridev opisujući nekoga kada kažu ljudi, ma on je Casanova, ono ovo i to, bar vam je to negdje ostalo u sjećanju. E pa upravo je to i nastalo po ovoj osobi koja je tako bila malo veselijeg duha, vola da se kocka, vola da spava sa raznim ženama i slično. U svakom slučaju, ovo je onako, ovo je jedno štivo gdje je opisan život, bar deo života Giacomo Casanove, i koliko se sjećam, mnoge neke stvari jesu rađene po istinitom događaju, ostale su prosto, valjda je pisac prosto to kako je on mislio i hteo napisao. Dešava se u Italiji, u Veneciji, jako, jako lepa, uzbudljiva priča. Također prolazi kroz knjigu ne samo biografija, nego prosto neka, pa nije baš kriminalistika, misterija svakako jeste. Onako baš spoji više žanrova koji je onako sklopljen, jako zanimljiv i jako je lepo što se predeli Venecije i tako neke lokacije opisuju. Meni lično je dodatno knjiga zbog toga prijela, jer ja Veneciju obožam, kao i cijelu Italiju, tako da onako mi je dodatno imalo neki duh da mi knjiga prija. Ako vas zanima ova istorijska ličnost pre svega, topla preporuka i za ovu knjigu. Većinski ove knjige, sad što vidite, evo da ova konkretno je u Vulkanu kupljena, uglavnom su Vulkan i Laguna knjižare. Ajmo ove dve, također imamo sad jednog pisca. U pitanju je Guillaume Musso, ili Musso, ne znam kako se akcentuje, ali znate na koga mislim, vjerojatno znate na koga mislim, jer on se prodaje i na kioscima i po knjižarama i svude aktualan, kako bih vam rekla, i ljudi koji vole da čitaju i onih koji ne vole, pa kao eto pronađu nešto za sebe. Moja priča s njim ide tako što sam ja mislila da je to tako jedna glupost od knjiga, baš zato što sam vidjela da ih čitaju ljudi koji privatno znam da nisu nešto inteligentni. Naravno, molim vas, bez uvrede, znači ne znači da sad onaj koji čita, koji je, ne znam, ide na fakultet da je on pametan, ovaj koji ne ide da je glup, ne mislim na to, nego ako privatno znam ljude kakvi su. Ja sam baš bila u fazonu, ko zna šta je to, znači užas, ono, svi to kače, svi tu nešto kao mlate se, i samim tim nisam nikad htjela, nije me vuklo prosto da ja to pročitam. I između ostalog dobijem u nekom trenutku na poklon jednu od ovih knjiga i odušim se.
Znači, malo je reći, oduševim se. Ovo je nešto što čisto ima misterije. One knjige koje čitate i ubeđeni ste, aha, okej, nema veze, zakomplikovao ga je, ali 100% ovo je krivac, recimo, ili tako nešto. I on vas tako oduva, ne da nije ni on krivac, nego je totalno neka druga slika, nema veze s tim što ste vi čitali sve vrijeme i to otkrivate tek na posljednjoj stranici, bukvalno. A druga stvar zbog koje obožavam, bar ove dve koje sam pročitala od njega knjige, je ta što pre određene glave ima citat koji je jako bitan, jako pametan, generalno bar meni lično za život, za tako neke stvari, ne svaki, ali skoro svaki. Jedan sam, ja mislim, u jednom trenutku izvojila na Instagramu, kaže, nešto morate se navići da nekad u najbitnijim trenucima života ne ilazite na znakove. Jako dobra knjiga i u principu sve ovo sad što sam vam rekla važi za jednu i za drugu knjigu, tako da ću vam ja sada samo pokazati naslove. Prvo ovo zato što te volim, ovako izgleda, i druga je Tajni život pisaca i izgleda ovako. I eto, koji je možda imao slično mišljenje kao i ja, eto da znate da vam razbijem tu barijeru. Knjige su brutalne, bar ove dve koje sam ja pročitala, tako da definitivno mi se sviđa njegov stil pisanja. Zatim sljedeća knjiga koju sam bila u fazonu, da li da vam kažem, da li da ne. I onda kao, ajde, šta da radim, mislim, iskreno, ja sam se oduševila, pa, bože moj, ko shvati, shvati, ko se složi s tim, složi se. Ajde, pokazat ću vam. Dakle, u pitanju je Tamo gde rakovi pevaju. Ovo sam kupila, pa ja mislim da, kada je bio sajam knjiga. I onda sam uzela onaj primjerak kao tih nekih novih naslova koji će prosto se tu naći. Ova, ja mislim da je u Vulkanu bila na naslovnoj kao baš onako uvećana i prosto nisam mogla da ne primetim, to je jedna stvar. Druga stvar, jer je pisalo rakovi, ja sam rakinjač u horoskopu, nisam njime zaluđena, ali prosto razumete nešto je kao što je možda indirektno povezano sa mnom, pa kao ajde da vidim šta je to. Počnem ja da vam čitam ovu knjigu i shvatim da je ovo delo koje bukvalno mogu da kažem kao da sam ja opisala za sebe, ali zašto? Svi ćemo mi to manje više na nekim našim iskustvima doživjeti i shvatiti. To ja ću pričati iz svog ugla, naravno. Knjiga je onako baš, ma i da vas podsjeti na neke onako prošlosti, mislim neke stvari iz prošlosti, i nostalgična, emotivna, u drugu ruku zanimljiva, i također i ovdje se, ja mislim, dešava ta paralelna priča koja se na kraju spaja, opet neki onako teži način života koji na kraju, ajde, nije bitno sa šta je na kraju, saznat ćete sami ako se budete odlučili da pročitate. Toliko toga želim da vam kažem, u tome ne mogu, jer ovu knjigu na neki način smatram svojim intimom. Mada rekla ja vama to ili nekako god vi da pročitate, nećete moći to da živite i da razumete to o čemu ja pričam i zašto sam je to tako doživjela, i nema ni veze. U svakom slučaju, to ja vam je od srca onako preporučujem. Ili ajde, ja vam mogu da vam pročitam tipa ovaj mali deo odavde. Bolno dirljiva priča o odrastanju, ode lepoti i moći prirode. Veličanstven roman o nejasnim i privrtljivim granicama između istine i laži, dobre i zla. Govori se o jednoj devojčici čija se zapravo cijela priča prati, znači kako je bila mala, pa dok je naravno već kasnije i odrasla. I onako krenem da vam pričam, previše ću vam otkriti, onda šta da kažem, šta da vam kažem. Eto, to vam je naslov, pa prosto ko je uzme i pročita i svidi mu se obavezno, neka mi javi. Zatim imamo još te knjige. Odvojila sam na kraju tri knjige koje su onako dosta vezane za vas same, za psihologiju, za život, za napredak života, motivacione. Znači taj neki sklop i onako su više vezane za žene nego muškarce, naravno mogu ih pročitati svi, ali ove tri su konkretno negde više vezane za žene. Ajde, stvari, krenut ću ovako. U pitanju je Jedno štivo koje je nešto što istovremeno opušta i s druge strane dosta vas, opet je ta neka koja vas podsjeća na neke stvari, na dostignuća, prosto kad zaprete, da li se vredi boriti, da li ne. Znači neke osnovne stvari koje manje više svi mi negde već znamo, ali eto, lepo je nekad pročitati tuđe iskustvo i prisjetiti se na osnovu tuđeg ili prosto nešto prisvojiti na osnovu tuđeg grešaka u svom životu. Ovo sve onako vodi kroz, također da kroz mnogo tih nekih citata koji su onako dobri, da ih se s vremena na vreme setite, da vas možda poguraju, da vas zapitaju i slično, i više su tako te neke ženske teme u pitanju Oprah Winfrey. Također podsjeća na te neke stvari koje nas opuštaju i koje volimo, i podsjeća nas da treba i da ih ubacimo u rutinu života, da ne zaboravljamo, ne znam, da se radujemo suncu. Preporučujem svakoj ženi ovu knjigicu da se onako malo razonodi, podsjeti i pa i opusti. Ta knjiga se zove Ono što sasvim sigurno znam, izgleda ovako. I preostale dve su, ajde, ostavit ću ovo za kraj. Knjiga se zove Povratak sebi, Liza Burbo je napisala ovu knjigu. I da, zapravo zove se Povratak sebi, otkrijte svoje pravo ja. Ova knjiga je meni na prvu delovala kao nešto, znate ono, jedna od onih knjiga gdje prosto
E pa slično nešto ću vam pokazati sljedeće. Znači nešto što ima neku priču, vi iz toga, isto na osnovu tuđih iskustva ili prosto neke izmišljene ličnosti, jel? Shvatite neke stvari prosto u svom životu iz vašeg ugla, nešto onako što je baš privatno, intimno i dobijete možda neke odgovore za kojim tragate u nekom trenutku. Ja sam ovo baš i htjela da uzmem u trenutku kada su mi bili potrebni neki mnogi zapravo odgovori. Krenem da je čitam i shvatim da sam zapravo dobila nešto što je mnogo više od toga. Odgovore ne za nešto što vas možda trenutno muči, nego odgovore koji su zapravo bitni da razumete ljude oko vas, pre svega bliske ljude, zatim i okolinu, što je jako bitno, jer vjerojatno ćete se složiti da mi danas manje više ne razumemo, da govorim u globalu, jedni drugi je da prosto nas nervira ona ili ovaj iz onog ili ovog razloga, u stvari ko zna šta ta osoba i kroz šta prolazi, prosto mnogo brzo, površno donosimo neke zaključke, razumete šta hoću da kažem. E, i eto, o tome se ovdje baš i radi. Ali na mnogo drugačiji način, na mnogo detaljan način, nešto što zaista nisam do sad vidjela. Radi se o tome da ima nekih 5-6, ne znam, sad lupila sam glava. Počinje se od početka, kada ste vi bili mali. Evo, na primjer, prva glava vam se zove Nastanak rana i maski. I sad, tu zapravo dosta tvrdnji ima kako mnoge neke traume, da kažem, koje proživljavamo sada sa, ne znam, 15, 20, 25, neko čak do 35, 40, zaista nema pravila. Dosta toga kako se ponašamo danas, dosta je povezano sa, da kažem, tim nekim mlađim danima ili u onim trenucima kada nam se to nešto traumatično i dogodilo. Gdje sam se ja pronašla, to jeste istina i ja sam uspjela da povežem. Šta više, navjerile su mi tako neke informacije koje sam potisnula i bila sam u fazonu da, to je to, i onda sam bilo sebi zahvala što sam kupila ovu knjigu i što ipak nije bilo ono što sam ja očekivala, nego nešto mnogo bolje od toga. Jedna od glava je napuštenost, pa zatim poniženje, znači te neke stvari, izdaja, gdje imamo opis kako su one utemeljene, kako su se desile, to jest imate primere gdje možete prosto da pronađete sebe ili ljude oko sebe i zaista imao objašnjenje kakav je profil te ličnosti, na primjer neko ko je možda odbačen u mladosti, kako je to poteklo, pa prosto njegov stav, da li ide uspravno kroz život, da li je mlitav, da li se stalno žali, da li lako zaplače, da imate šira ramena, onakav ili ovakav vrat, zaista bukvalno idete tako do detalja, kako se ponašate. Toliko je otišlo do detalja da stoji kakve uzrečice vi imate, kakva pitanja najčešće postavljate, znači zaista ne biste verovali, ja sam bila u šoku ovaj kad sam vidjela neke stvari za sebe pre svega, jer zaista jeste, ja imam te uzrečice i jeste povezano nešto sa mojim životom. Zanimljivo je na taj neki način sa psihološkog aspekta koga to zanima. Evo, ja ću vam za kraj pročitati rečenicu koja mi se jako dopada i koja između ostalog učinila da ja to dodatno kupim, a to je: skinite maske, vratite se sebi, svom pravom biću i otkrijte svoje istinsko ja. Zaista onako jedna dobra poruka koju nevezano za knjigu trebate primjenjivati, jer morate raditi na sebi, zaista mi se čuvajte se, radite na sebi, to je uvijek i zauvijek topla preporuka svima i svakome. Za kraj sam ostavila knjigu koja, ne znam odakle da počne. Mislim, ne bih htjela da vam je previše nabuđim, za slučaj da neko odluči da je kupi pa onda bude u fazonu ma šta je ova pričala. Ali evo da vam kažem jednu stvar. Ovu knjigu koju vam budem pokazala sam čitala u trenutku kada mi je ovo bilo preko potrebno i samim tim će meni imati, odnosno ima, mnogo veću težinu. Baš to neku zahvalnost osjećam prema ovoj knjizi. Tako da kada krene taj loš, onako baš loš, ja vam to ne želim, ali složit ćete se da se to pre ili kasnije desi. Mislim da ta trebate početi da čitate ovu knjigu ili u onim trenucima kada prosto nešto uporno pokušate da promenite, nešto na bolje, ono ne ide, pa sve tamo. I zato ono kada zaista se probudite jednog dana i rešite ma sad ću, tad trebate početi da čitate ovu knjigu jer će vas dodatno pokrenuti, dodatno nekako uticati na vas i mnogo će vam stvari biti jasnije tada nego u onom trenutku gdje vi još niste, kako bih vam rekla, spremni. Jer neke informacije prosto dođu do nas, ali nažalost u pogrešnom trenutku. Izgleda ovako. Drugi život počinje kada shvatiš da imaš samo jedan. Naravno, ovdje se ne odnosi. Drugi život počinje kada shvatiš da imaš samo jedan, pa ti se odrno kažeš da luduješ, da lumpuješ, da se drogiraš, da se alkoholišeš. Znači, ne radi se uopšte o tome, nego se radi o realnoj stvari. I meni je knjiga jako pomogla. I vi ne znate moj osjećaj nakon što sam je pročitala. Ja inače retko kad zaplačem tipa na filmove i te neke stvari, osim ako umre Kjer ili tako nešto, čitaj sam tip osobe, teško prosto zaplačem i to je tako. Ali kada sam pročitala ovu knjigu, ja sam se na kraju isplakala baš zato što sam, kažem, opet čitala u tom nekom trenutku i isplakala sam se jer je prošlo, jer sam već krenula sama od sebe da radim stvari koje se ovdje preporučuju i to me nekako dodatno, onako kako bih vam rekla, motivisalo, imalo mi je značaj i zato sam željela da u nju onako ostavim za kraj. Ja se nadam da će bar većina vas ovo pogledati do kraja
i da vam je preporučim, da vam uvek negde bude to neko štivo i možete dosta toga izvući iz ovog jako korisnog, što i jeste cilj ove knjige, ali jako je lepo da vas, kako bih vam rekla, nije ona knjiga gde sad piše slušajte me sad, morate ustati tad i tad, znači ništa vi ne morate, nego je gde čitate prosto o jednoj osobi i na tacima vam se nude mnogi stvari koje ste možda zaboravili, nije trebalo, jer zaista kada je u pitanju život i sve što ima veze s njim, ne treba gurati stvari po tepih. Ovo je onako jedan mali podsjetnik da se osvrnemo, da počnemo od sebe, da prosto ne krivimo stalno druge, znate, jer nama su uvek svi drugi krivi. I to jeste istina, to se i meni desi, koliko god da sam realno, desi mi se prosto kad mi više sve dođe preko glave, onda krivim i ne znam, krivim prozor, zašto nije obrisan, zašto nije onako krije ovakvog oblika, znači bukvalno do gluposti idem. A to ne treba raditi, svi imamo naravno takve trenutke, to je skroz ok, ali govori se o tome da nam ne treba to biti stil života, nego prosto da se zna opet na početku i kraju dana kako stvari stoje. Svakako će ljudi koji su bili zaista onako zaglavljeni dugo u svom životu, da li zbog posla, da li zbog ljubavi, da li zbog porodične neke situacije, da li prosto nešto na privatnom, mentalnom, kakvom god zdravlju, gdje duže traje ta neka agonija, te neke loše emocije, oni će još bolje ovo razumeti. Upravo ću tako i završiti, drugi život imate onda kada shvatite da imate samo jedan. Posljednji, ali da kažem, možda i najbitnije za kraj, sam ostavila. Nadam se da će vam se generalno dopasti ovaj video jer planiram s vremena na vrijeme da vas obaveštavam o nekim novim naslovima koje sam pročitala, a su meni lično bili zanimljivi. Slobodno i vi u komentarima pišite šta vi to najviše volite da čitate, ako volite da čitate. To bi bilo to, a mi se vidimo već u nekom od sljedećih videa. Ćao!